Posle naleta bujice voda se povlači, reke se vraćaju u korita, manji je i vodostaj Nišave u Pirotu. Mi imamo problem sa prigradskim naseljima gde je ostalo, iz dvorišta se voda povukla, ostao je mulj, podrumske prostorije su i dalje pune. Pet ekipa iz vodovoda rade na stalnom ispumpavanju i nadam se da će u toku ovog i sutrašnjeg dana da se i ta voda povuče. Lokalna samouprava je obezbedila, u toku današnjeg dana će biti podeljeno 200 pari čizama iz tigra obuće koje će se dati najugroženijem stanovništvu. Ponovo su prohodni putni pravci u Babušnici, Ljuberađa je i dalje bez vode. Radi se na sanaciji tog kvara, međutim velika je voda, ne mogu da stignu do tog mesta, tako da će u narednom periodu i to biti sanirano. Od danas se u lokalnoj samoupravi predaju zahtevi za nadoknadu, odnosno za popis štete koja je nastala u poplavi. Zahvaljujući nadležnima, sprečeno je širenje poplava u Crvenoj reci, gde je juče evakuisano 12 domaćinstava, kaže Tončićeva. U belopalanačkom romskom naselju svoj dom moralo je da napusti 50-ak meštana. 50-ak ljudi koji su sada našli smeštaj u centru za migrante u Divljanama, to je privremeni smeštaj, obezbeđena im je hrana i higijenski paketi. Problem sa Belom Palankom, generalni sa izvorištem Vrelo, voda je zamućena, nije za ljudsku upotrebu, međutim u dobroj saradnji sa vodovodom iz Pirota obezbeđena je cisterna koja će se u narednih 7 dana točiti u Pirotu. U Dimitrovgradu radnici Srbija vode i tamošnjeg komunalca saniraju probijeni bedem. Nadam se da će u naredna par dana da se i to sanira. Jedini problem u Dimitrovgradu za sada je snabdevanje vode iz izvorišta u Prtopopincima. Voda je zamućena, nije za ljudsku upotrebu, samo se koristi kao tehnička voda. Dobra stvar je što imamo najavu iz Republike Bugarske da nema poplavnog talasa na Nišavi, tako da ne očekujemo novo izlivanje. Sledi procena štete. U sve četiri lokalne samouprave okruga uvedena je vanredna situacija.